tradicionalni godišnji koncert, ali ovoga puta i jubilarni, 15. juna u sali Doma vojske sa početkom od 18 časova, a bit će 15. jubilarni godišnji koncert, veliki jubilej naš. Ovog puta pravimo nešto novo, malo drugačije, multimedijalni projekat, bit će puno snimaka sa ranijih gostovanja, koncerata, bit će film urađen povodom 15 godina postojanja Kuda Dukat. Znači, naša publika je do sada uvek gledala koncert i ono kako mi radimo na probama i kako igramo. Ovog puta smo htjeli da im prikažemo i ono što se dešava iza scene i ono što se dešava na putovanjima. Biće i nekih smešnih detalja sa gostovanja, ne samo ono što kad radimo ozbiljno, nego i dogodovštine koje su nam se dešavale tokom 15 godina postojanja, koje smo krstili nedela, naravno. Tako da, biće puno toga novog, biće verovatno skoro pola koncerta na video bimu, tako da se nadam da će ova novina koju smo uveli povodom velikog jubileja da se dopadne našoj publici. Imaćemo i jednog gosta na koncertu, to je najbolji gajdaš u Srbiji, Milan Vašalić. Mi smo dugogodišnji prijatelji, hteo sam da pozovemo kao i svakog puta nekog gosta, ali da to ne bude veliki ansambl, nego da to bude jedan čovjek koji će veličiti naš jubilej. Eto, pre nego što na kraju kažemo koje su vaše ostale aktivnosti, da vas pitam koliko članova trenutno brojite, s obzirom da vi uvek posle Božićne škole sportova dobijete nove članove. Koliko vas trenutno ima? Tako je, posle Božićne škole je ostalo oko 15 deteta da se bavi folklorom. Tako da smo sada negdje na cifri oko 120 članova, što je relativno, tu se ne krećemo od 100 do 150, zavisi, upisuju se deca, ispisuju, odlaze na fakultet. Smena generacije je neminovna za naš grad koji nije univerzitetski centar, tako da mi smo zadovoljni sa brojem članova, s obzirom da u Pirotu ima puno sportova, puno različitih aktivnosti, plesnih grupa, folklora, tako da smo mi zadovoljni sa našim članstvom, trenutno 120, kažem. Naše aktivnosti, već sada u subotu imamo u Babušnici jedan nastup, Kudukat je i gost i domaćin tog koncerta, da kažem, to je javni čas. Projekat koji je Kudukat aplicirao kod opštine Babušnica, opština Babušnica je podržala. Na gradskom trgu, amfiteatru Babušnici, je otvorena letnja scena, mislim da i mi sad prvi put koristimo. Biće Kudukat sa jednom koreografijom, a ceo ostali program će predstaviti članovi folklornog ansambla Doma kulture Babušnice, kojih ima blizu 200. Iza toga, kažem, se spremamo za taj godišnji koncert, a posle godišnjeg koncerta predstoji nam još jedna tradicionalna manifestacija, 10. po redu, još jedan, da kažem, veliki jubilej, 10. po redu Staroplaninska sedenća u selu Dojkinci.